Razvijanje svesti kod najmlađih stanovnika planete o značaju procesa upravljanja otpadom fokus je ovogodišnje kampanje obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine. U susret 5. junu, aktivnosti obeležavanja Međunarodnog dana zaštite prirode u gradu Užicu otpočele su u osnovnoj školi Dušan Jerković. S obzirom da grad Užice se u poslednjih decenija suočava sa izuzetnim problemima što se tiče i kvaliteta vazduha i zaštite vode i zemljišta i održanja biodiverziteta, izuzetno je bitno da sama ekologija bude uspostavi ravnotežu sa privredom kako bi se uspostavilo što bolji sklad između ove dve oblasti i unapredila životna sredina za naše buduće naraštaje. Još 2013. godine grad Užice u projektima prekogranične saradnje sa gradom Tuzlom je dobio kante i kontejnere raspoređene po osnovnim i srednjim školama. S obzirom da je prioritet ove 2022. godine u oblasti zaštite životne sredine upravo upravljanje otpadom, mi ćemo ovaj 5. jun započeti sa našim najmlađima. Aktivnosti na planu zaštite životne sredine u Užičkoj osnovnoj školi Dušan Jerković kao deo nastavnih i van nastavnih aktivnosti sprovode se kontinuirano u susret Međunarodnom danu zaštite prirode ove godine u saradnji sa javnokomunalnim preduzećem Duboko. Sve što ima veze sa primarnom selekcijom, sa reciklažom, sa očuvanjem životne sredine, mi imamo raznorazne aktivnosti koje sprovodimo tokom čitave školske godine i mislim da smo to negde već po tome i prepoznati u gradu kao škola koja se time bavi, naravno sve u saradnji sa Savetom roditelja, tako da mogu s ponosom reći da imamo i razvijamo svest o zaštiti životne sredine i o značaju i reciklaže i primarne selekcije otpada. Naši najmlađi su takođe uključeni, deca su jako zainteresovana i za reciklažu i za te akcije koje organizujemo u školi. Koleginica i ja smo došli danas da objasnimo deci svrhu ovih kanti, kao i to da im objasnimo šta u koju kantu treba da stavljaju. Tu smo poneli i flajere, gde sve jasno i precizno objašnjeno, kao i nalepnice. Zamislili smo tako da deci par rečenica ispričamo, poznamo ih sa bojom posuda, vrstom i da onda odradimo neku kratku radionicu, poneli smo neke vrste otpada i da vidimo da li su i kako se oni ponašaju, da li znaju šta u koju kantu ide. I one koji su bili najuspešniji nagradit ćemo bananom i sokićem, takođe sačekat ćemo da isti taj otpad ubace u određenu kantu. I na ovu radionicu, iako prvaci, o značaju zaštite prirode došli su sa ozbiljnim predznanjem. Ne volim kada vidim neko da baca smeće tamo gde ne treba, ja bacam smeće u kantu, ja obožavam da je priroda skroz čista. I zato ja volim da bude sve čisto, da bih mogli imali, da imaju mjesta gdje da žive životinje i ljudi. Mi smo na likovnom pravili razne životinjice reciklažnog materijala. Sovu smo pravili od rolne papira i pravili smo od kutije za lekove robote, ribice od CD-ova i razne neke stvari. Kada sam negde na livadi, ja kada nešto jedem ili grickam, ja ubacim uvek papirić u kantu za reciklažu zato što neću da zagađujem prirodu. Bacam smeće u kantu i ne bacam ga po travi ili po živom svetu. Bitno je da bi očuvali životinje, drveće i prirodu. U ovoj Užičkoj osnovnoj školi već dve godine postoji i takozvani ekokutak. On je nastao simbolično na Dan planete Zemlje 22. aprila i taj ekokutak je aktivan
non stop, znači tokom cele godine. U tom ekokutku takođe imamo kutije u kojima selektujemo otpad i trudimo se da naučimo i decu da to rade svakodnevno. Roditelji, okolina, okruženje, komšije, svi ljudi koji znaju za tu našu akciju vrlo često svraćaju u školu i donose nam otpad za reciklažu, u stvari novine uglavnom i plastiku. Tako da s ponosom mogu reći da se bavimo, bavit ćemo se, jer to je jako značajno i razvijati svest kod najmlađih, to je ono što je primarno i što će dovesti do toga da učenici kako rastu i kako postaju odrasli ljudi budu sve svesniji da u tom pravcu i deluju. Ove godine u kampanju obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine uključila se i Užička galerija Reflektor, gde su takođe održane radionice za male ekologe. Najzanimljivije i najlepše je sarađivati sa decom iz razloga zato što oni tek uče, sve im je novo, sve im je zanimljivo i ako im na tim početcima pokažemo neke zanimljive i bitne stvari u životu, to će njima ostati duboko kao zabeleženo. Cilj radionice je da se djeca upoznaju sa tim kako na koji način treba da održavaju svoju okolinu, kako oni treba da se ponašaju, naravno kroz crtanje i slikanje i nadamo se izložbu koju ćemo da im priredimo tamo negdje u avgustu. Ja mislim da sa decom što više treba raditi na ovim nekim, na ovakav način, da oni uče kroz igru, kroz zabavu, kroz neke likovne radionice, zašto to ne treba i da možda danas deca mogu, ovako male deca mogu da nauče i odrasle ljude šta ne treba raditi i u ovom slučaju to bacati smeće u prirodu. Oni opet kada vide i teatelje i galeriju, vide šta se tu dešava, znači jasnije im je šta sve umetnost jeste. Znači malo im je to apstraktnije dok ne pogledaju, ne uđu u neki realni prostor. Zato je važno da decu vodimo i u galerije, i u muzeje, i na ovakve radionice i da ljudi koji se i bave umetnošću da im pričaju. Prosto i jednostavno i na slikama nečista priroda ružno izgleda. U nečistoj prirodi sam nacrtala kako su sve papirići pobacani po vodopadu, kako su sva isečena drva i tako. Mnogo bi lepše izgledala čista priroda, da je bez smeća, da drveće nije posečeno i da ljudi uopšte ne bacaju smeće. Ne treba da zagađaš prirodu, treba da ti bude čista, da ti ne bude prljava voda. Može, recimo, ako se baci žvaka, da to neki vrabac pojede i onda može da mu se zalepi kljun ili u crevima i on može da ugine. To mnogo šteti ljudima i prirodi i životinjama. Ja volim prirodu, ali ne treba i ljudi da zagađuju prirodu i da se brinu o njoj. Treba i da se brinu o njoj. Tradicionalno i konkurs Gradske uprave Užice za izbor za najlepše dvorište na teritoriji grada raspisuje se upravo povodom obeležavanja Međunarodnog dana zaštite životne sredine. Sve detaljnije informacije o uslovima ovog konkursa nalaze se na sajtu grada. Povodom ovog dana, 5. juna, od danas na sajtu grada Užica vidjet ćete da je objavljen i konkurs za izbor najlepšeg dvorišta u gradu, gdje se bira u tri kategorije, odnosno naši sugrađani se mogu prijaviti za tri kategorije, a to je za izbor najlepšeg dvorišta u gradu, za izbor najlepše terase, odnosno balkona i najlepše uređenog prostora ispred više porodičnog stambenog objekta. Ovaj konkurs je otvoren do 24. juna. Sve prijave se mogu odraditi direktno u Odeljenju za zaštitu životne sredine ili putem mail adrese koja se upravo nalazi na sajtu grada Užica, nakon čega će komisija izlaziti na teren i odrediti upravo najlepše dvorište u gradu. Ono što je bitno, na konkurs nemaju pravo prijave, jedino oni koji su u prethodne dve godine dobili pravo, odnosno dobili jednu od nagrada. Nagrade su svakako planirane u budžetskom fondu budžeta grada Užica planiranom za zaštitu životne sredine.